Izbor banke je... Samo malo šiške. Opa. Kao izbor frizera. Izbor banke je kao izbor zubara. Da čika zuba zeku. Al noćas ako slušam, nek čuje vos. Šalko menac. Joj, samo njoj. Samo malo, komšija. Zavadžuro, skakač F6. Ljudi. Izbor banke je kao izbor obućara. Malo me žuljeju. Će da bude sređeno. Pičica. Izbor je uvek vaš. Vojvođanska banka, znak pravih vrednosti.